Gimnazija Dušan Vasiljev po 9. put domaćini UNESCO kampa Moj grad, to sam ja. Kikinđani su za 30 gostiju iz Rumunije, Makedonije, Republike Srpske i naše zemlje pripremili bogati i raznovrstan program. Otvarajući zvanično UNESCO kamp, direktor Gimnazije Dušan Vasiljev Ljubomir Zamurović poželeo je gostima ugodan boravak u Kikindi, da se uvere u sve čari turističke manifestacije Dane Ludeje i uvek rado vraćaju u naš grad. Biranim rečima o UNESCO kampu govorila je i Bosiljka Srdić, zamenica gradonačelnika. Šta reći, no da Kikinska gimnazija može da bude ponosna što je deo velike porodice od preko 9000 UNESCO škola širom planete. Verujte da mi iz gradske uprave sa ponosom ističemo da je naša gimnazija najstarija i najznačajnija obrazovna institucija u gradu, koja vek i po unazad ima tradiciju. Ja bih poželjela svim učesnicima lep i prijatan boravak u našem gradu, gradu koji je uvek bio dobar domaćin i dobar prijatelj. Kad smo kod prijateljstva, istakla bih i poželjela svim učesnicima i nadam se da će se uvek vraćati prijateljstvima koje su ovde stekli, a nama će biti dragi gosti. Vi znate da naš kamp nosi naziv Naš grad, to sam ja. Znači, cilj kampa jeste pre svega promocija naše škole, našeg grada i svih onih vrednosti koje naš grad ima. Ove godine tematska celina kampa nosi naziv Ja jesam jer mi jesmo. Mi pokušavamo na ovaj način da objedinimo različitosti, različite kulture, vere, običaje i da pokažemo da se iz tih različitosti najbolje može učiti i najbolje se može učiti na ovaj način kroz kamp. Iz tog razloga smo organizovali kamp, pozvali smo 10 škola. Nažalost, nisu sve bile u mogućnosti da dođu. Učesnici kampa biće uključeni u različite radionice koje se tiču identiteta, zatim teme koje se odnose na svet bez nasilja, kao što sam rekla, poštovanje različitosti, zatim upoznavanje kulturne baštine i okoline, odnosno turizma. Planirali smo deo aktivnosti da bude uključivanje naših učesnika kampa u manifestaciju Dane Ludeje. Tada će u vremenu kada se na trgu bude na mestu gde je Evropski putak, oni će na štandovima izlagati, predstavljati svoj grad, a takođe učenici svake škole će dobiti po jednu stolicu koju će da oslikaju na neki interesantan način simbolima njihovog grada ili države odakle dolaze i time simbolično hoćemo da im kažemo da tom stolicom oni zauzimaju mesto uvek u našoj školi. Polaznici kampa saglasni su da će se do 10. oktobra u Kikindi dobro provesti i steći nove drugare. Ja sam Nikola Slokar, dolazim iz Novog Sada, idemo u Isidorinu gimnaziju, 3. razred prirodno-matematičkog smera. Ovo mi je druga godina zapravo da sam ovde i od ovog kampa zapravo očekujem da se lepo provedem i da upoznam neke nove drugare. Ja se zovem Teodor Tasevski, imam 14 godina i dolazim iz Ohrida, Makedonije. Učim u osnovnu školu Sveti Kliment Ohridski u Ohrid i ja očekujem da će ovo biti stvarno dobar kamp, zato sam i došao da zapoznam nove ljude, da vidim kulturu.